ću probati bez mikrofona ovako, pošto sve to postavljeno. Mikrofon je bolji, ja? Ne, bez mikrofona. E, dobro. Ja ću zamoliti vas za malo samo pažnje dok se oni pripreme. Ček, zapravo. A zamolit ću ja Cikumana, kao domaćina, valjda imamo neku privilegiju u odnosu na sve vas. A ta će biti privilegija da izaberem jednu ili dve pesme sa prvog albuma Srpče peva Bogu. To ovako izgleda. Ove knjige ćete moći da vidite i tamo. Znači, Brak kao duhovni podvig, to vam je ovako bela. Salafila je vam je iz edicije uvek klasična kao i Flavijani, prepoznatljiva i Korica je prepoznatljiv format i Sveti Nikifor Leprozni, vidjet ćete njegovu ikonu na Koricama. I uz ove drugu ediciju koja je ovde prisutna. Dakle, da se vratimo na sad ovaj deo. Za početak bih zamolio našeg igumana da nam odsvira, imaju dve divne pesme sa prvog albuma o našem svetitelju, naših vremena, naše crkve, ovde i sada, to je Sveti Patrijarh Pavle. Ima divne dve kompozicije, koje će vas, siguran sam, dodirnuti, siguran sam da mnogi od vas nisu ni čuli, obratite pažnju na reč, naravno i na muziku, i vidjet ćete koliko je tekst istinit i jak i koliko će vas uneti u molitvu. Prva je ovde kod mene na spisku, a otac Iguman će videti. Sveta Končina. Sveta Končina Svetog Patrijarha Pavla. Evo, tu imamo spremno. Je li bolje bez mikrofona da ugasimo? Ili da... Dobro. Sveta Končina Svetog Patrijarha Pavla. Oče Pavle, ti si svetac živi, toga nema ko ti se ne divi. Dela tvoja i tvoje umeće niko nikad dostignuti neće. Na nedelja tvoga predstavljenja pamtit će te mnoga pokoljenja. Prisustvu Božih anđela sva su tvoja nedostižna dela. Odmah mogu svecem da proglase takav ko ti ne ponavlja se. Lepu službu i pojanje tvoje svaki Srbin na te navikuje. Tvoja dela i trudovi sveti, takvog nema ko će to poneti. A kad isti mnogi izbavljenja, sveti primjer na stazi spasenja. A za one koji te ne vole, zad pa kao dole zinuje. Život teče, moramo zapreti, pomoći nam ti ćeš, Oče sveti. Uvek bio, uvek si sa nama i pomažeš svetim molitvama. Zajedno smo, uvek se molimo, da sa Hristom život poživimo. Zajedno smo, uvek se molimo,
da sa Hristom život poživimo. Siguran sam, divna pesma koju ćete tražiti, preslušavati i s kojom ćete se sećati njega, njegovog lika, a i moliti se njemu. Ne znam šta je slada po redu, duboka molitva umiljenja. Ovo ćemo pesmu na kraju potražiti, pošto nema ovde. Drugu. Duboka molitva umiljenja. Ove pesme, znači, stihove je pisao naš monah Simon Janković, koji je objavio u knjizi Monaška brojanica. Ima tri knjige Monaške brojanice. Ove su mahom iz prve i iz druge knjige. Brojanice brojim, žarko želim biti u nedrima tvojim. I dok stalno grešim, a pakla se bojim, ja još više žudim za dobrima tvojim. U srci se Hriste, ti u srce moje, iako sam grešan, ja sam srče tvoje, daj mene grle, mila ruke tvoje, jedine su želje, grešne duše moje. Oprosti mi grehe, molitvom se bavim, samo tebe želim da u srce stavim, bezuman sam nogom, teške grehe pravim, al u srcu svome samo tebe slavim. Nauka je tvoja, vavek bila ista, ako činiš dobro, zadobit ćeš Hrista, i to srce moje još više zagreva, ono tebi rado kad plače peva. Nema ništa slađe od takvoga rada, suzna pesma nekad, takva je i sada. To mi dobro čini i želja je moja, grešem da dodirnem čista nedra tvoja. Ti najbolje znaneš šta mi sada treba, te mi suze šalješ, slatku hranu s neba. Duša moja želi, želje su nam iste, da je čisti spaseš, moj najdraži Hriste. Posle tvojih sili, punih meda reči, nove suze daješ, duša mi se leči. Svakom leku meru, znadeš kad je dosta, duša tebe čeka, u čekanju osta. Ta medena hrana, od tebe se vila, na saboru svetom, arhangel Gavrila. Ta medena hrana, od tebe se vila, na saboru svetom, Arhangel Gavrila. Sljedeća pesma je pesma o majici sa našeg poslednjeg CD-a koji se zove Tamo vamo, tamo vamo, Srbadiju mi ne damo.
poželiš nešto, uvek će ti dati. Na svakome polju želim svetu volju i za svaku pesmu sve bolju i bolju. Da te tako volim može samo majka, njezin život svet je, njen je život bajka. To je uvek tačno i mora se znati, najljepši će glasom samo tebe zvati. Pa neka je znano, nek je Božja volja, moja majka i ja iz listog smo polja. Ako nešto nemaš i tuga te mori, za tebe će majka brzo sve da stvori. Dete joj je bolno, sekira se mati, niko tako milo ne može te zvati. Njene srce stalno tebi u pokretu, jedina je majka na celome svetu. Ne znaš gde je majka, tražiš je po svetu, ona živi s tobom stalno u pokretu. Samo da je dobro, da ni zbog čeg ne pati, uvek mi najbolja plemenita mati. Šestoro je dece mužu darovala, vredno je radila, nikad nije stala. Kod sinovca svadba ne trebaju svati, istrinu sa Lenu večnoj kući prati. E sad, pošto smo pevali u majci, sad ćemo, sledeća pesma je pesma o Bogu majci. Molim vas, ako niste čuli, sad obratite pažnju, ovo je pesma o Presvetoj Bogorodici, Bogu majci. Mnogi koji je prvi put čuju, oni se rasplaču. A sad ćete čuti i zašto. Ovo je pesma od Vladike Nikolaja iz Okšinskog prologa za veliku gospodinu. Gospod silni tako reče. Gospod silni tako reče, tako se zove pesma.
Gospod silni, tako reče, silni, tako reče, iz tvog srca nebo čista, voda živa da poteče, te da žedni piju Hrista. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Te da žedni Hrista piju, gorki njime da se slade, slepi njime da se miju, i žalosni leče jade. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Iz večnosti piće stiže, suh vremena potok nalim, i opet se nebu diže, ohrabri se svet sustavi. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Slava tebi, o prečista, slava tebi, Bogo Mati. Ti nam rodi živog Hrista, živu vodu blagodati. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. E sad jedna pesma o Romanovima i o našoj ikoni Brzopomoćnici, koja je došla u Ovčar Kablar baš od porodice Romanovi. Od Novog Rima, zauzdanje voljeni Srbima,
hvala Bogu, pravoslavnim svima, Svetoj Rusi, Romanovima, u Srbiji, tako u Rusi. Bogu narod, uvek najmili, Bogom živi, uvek se boji, kroz vekove, uvek s Bogom bili, u Srbiji, tako u Rusi. Bogu narod, uvek najmili, Bogom živi, uvek se pojni, kroz vekove, uvek s Bogom bili, u Srbiji, tako u Rusi. Bogu narod, uvek najmili, Bogom živi, uvek se pojni, kroz vekove, uvek s Bogom bili. Srpski, da, zanimljivo je, možda narod mnogi ne zna da je naš tada prestolonaslednik Aleksandar studirao u Moskvi i da se on zaljubio u princezu Tatjanu Romanovu i da je trebalo da dođe do venčanja njihovog. Međutim, rat je, što kaže, počeo Prvi svjetski rat i to je odloženo za kraj rata, za posle rata. Međutim, desilo se šta se desilo i kralj je doživao nervni slom u Solunu kad je saznao šta se desilo sa Romanovima i tako nije došlo do ovog venčanja. Ne, čuje se, daj ključe ovaj malo. Znači, tako nije došlo do ovog venčanja i tako nije došlo do još većeg zbližavanja Srbije i Rusije. Ceo Zapad se bori protiv toga već 1000 godina. To je njihov plan. Oni sa planom to sve rade i tako dalje. Međutim, mislim da plan neće uspeti. Da je došlo vreme da se to sad popravi. Srpski vladika Nikolaj kod atonskog starca Silovana, naš vladika je odlaskom na Svetu Goru i upoznavanje starca Silovana zaista se potpuno promenio i uzeo je njega za svoga duhovnika. I ova pesma o tome kako ga je prepoznao i kako je uzeo. A Silovan je bio potpuno nepoznat među svojim monasima, smatrali su ga za neobrazovanog, za prostog i tako dalje. I ova pesma o tome. Bogu srcu dušu sprema čista
duša, briga nema poslušanja, sad poradi, krotka duša se Bogom sladi. Molčanije, Boga pije, od detinjstva odranije, buhom narod sve to čuje, Silvana sva poštuje. Silvana puno mraka, kod tolikih jeromonaha, punih zlobe i uzdaha. I desi se čudo znano, od Boga je ono zvano, vladnika je iz Srbije, Božju tajnu da otkrije. To su reči Nikolaja, episkopa Svete Žiče i počeše Božje priče. Šta je vama, Boži ljudi, gde su suze, ne osudi, porok vaš je Bogu jasan, Silovan je sam bestrasan. Kosovski Božovi, četiri su Kosovski Božovi, eto to je isto pesma o Kosovu, kao što je bila na pesmi o Patrijaršku, evo moja ovde spremna. Požuri, ti Hriste požuri,
Kosovo kreće, na Kosovo kreće. Odmah Hrista hoće, to ne slađe voće, ne treba nam zloće. Samo Hrista hoće, samo Hrista hoće. Božije je slovo, to srpsko Kosovo, ništa nema novo. Srpsko je Kosovo, srpsko je Kosovo, treba odmah znati. Sve crkve stare, da više ne krvare, crčićima zgoda, duhovna sloboda, duhovna sloboda. Hristo sve miriše, srče kome diše, ćirilicom piše, tuge nema više. Igumanu Serafimu, hvala celoj ekipi koja je s njim došla, donela ovaj razglas, donela ove manastirske proizvode, knjige koje možete da ovde pogledate. Da li ima možda nekih pitanja? Ne, majmo, molite, dostojno. Ajde, dostojno. Dostojno.
Ima ovde, kod ulaznih vrata tamo na stolu imate sve CD-a, očekaj.